Biće ove školske godine, ali ne i od prvog dana. I veće plate i bezbednost za nastavnike. Zato sva četiri reprezentativna sindikata u obrazovanju najavljuju za 16. septembar obustavu rada i proteste širom Srbije. Traže da konačno dotaknu republički prosek zarade. U ovoj kalendarskoj godini vladanje ulazi u zaključnu ocenu, ali ne zna se kada će stupiti na snagu zakonski okvir koji nastavnike štiti u slučaju da je to vladanje za nulu, pa od đaka ili roditelja dobiju po glavi ili rebrima. Zato je sigurno da će u Rančevima biti nacionalne čitanke, jer je neko procenio da Desanka, Davičo i Rakić nisu dovoljni da se oslika ljubav prema domovini. Prvi dan škole, 2. septembra, u priči Ane Zulbehari. Tačno u 8, prvo zvono u novoj školskoj godini. Za neke zna gde je završen letnji raspust, a za 64.000 deca u Srbiji da po prvi put sednu u đačke klupe. I jedni i drugi u Steške Rančeve poneli su i visoka očekivanja i zacrtane ciljeve. Želim da budem dobar đak, da završim školu i da završim svoj fakultet i da nađem neki posao. Da. Radujemo se. Zašto se radujete? Pa zato što nam je lepo u školi, imamo drugare. Očekujem da će nastavnici da budu dobri, da ćemo mi da budemo dobri, da ćemo lepo se družimo. Da ja budem što bolji đak, jer ako ja budem dobar đak, onda će nastavnici biti dobri prema nama. Za roditelje, bake i deke, 2. septembar je dan za ponos, ali i brigu. Najvažnije da su deca srećna, zadovoljna, da se sa njima radi 100% i bit će sve u redu. Da se posveti što više pažnje deci. Bitno je da su tolerantni, da budu vredni, naravno, ocene će doći. Bitno je da su pravi ljudi. Očekujem da budu srećni, bezbedni, da vredno rade, da učitelji budu posvećeni, prosto da nema nasilja. Za neke poput ministra unutrašnjih poslova, danas je dan za nostalgiju. Sa ministarkom prosvete poželeo je srećan početak školske godine đacima osnovne škole Despot Stefan Lazarević u Mirijevu. Ja se danas sećam kad sam ja pošao u drugi razred, odnosno u prvi razred. U prvi razred sam pošao pre 52 godine. Ovo je svima nama, našoj generaciji, povratak u mladost. Šta je važno za školu? Naravno da je važno da učite, da stičete znanja i veštine, ali važna je i bezbednost. I to će biti, poručuju, prioritet Ministarstva unutrašnjih poslova. U školama je danas raspoređeno 2388 policajaca opšte nadležnosti, saobraćeni na prilazima i oko obrazovnih ustanova. Uz to i pripadnici kriminalističke policije. Država mora da stvori uslove da imate mirno detinjstvo i školsko doba, a u tom pogledu je uloga Ministarstva unutrašnjih poslova najznačajnija. Nadam se da će neki od vas ovde da budu i policajci, pretpostavljam, kad porastu. Ko će da bude policajac? Ajde da vidim. Dobro. Zadovoljavajuće. Na ono što nije zadovoljavajuće i ovog septembra upozoravaju oni koji na svojim leđima iznesu svaku školsku godinu. I u ovu su ušli jednako nezaštićeni i nedovoljno vrednovani. Sa platama ispod republičkog proseka i bez obećanih izmena u krivičnom zakoniku, jedini motiv za rad im je entuzijazam. Umesto učionicama, 4 reprezentativna sindikata ispred vlade Republike Srbije. Ovaj naš poziv, to nije posao, to je poziv, iskorišćavan je zato što prosvetni radnici su okrenuti, veoma osetljivi prema svojim učenicima i mnogo su trpeli 30 godina. Sada je vreme dogorelo i mi moramo da kažemo da je dosta trpljenja. I plate veće za 50% i status zaštićenih lica obećava ministarka prosvete, ali od sledeće kalendarske godine. Za sada su prosvetari dobili samo pregovore. 50% više povećanja nego drugim sferama znači da država zaista se usmerila da reši jednu nepravdu koja je decenijama trajala kada je u pitanju finansijski status prosvetnih radnika, jer su zaista bili loše nagrađivani. Ali ta nepravda neće biti ispravljena svima, kažu prosvetari, jer je dvocifreno povećanje plata obećano samo nastavnicima, ne i nenastavnom osoblju.
Računaju i da će sa povećanjem minimalne cene rada zaposleni od prvog do šestog stepena biti na minimalcu. Šta to znači? Pa mi smo prošle godine imali 57% veće povećanje u odnosu na ostale, pa nismo uspeli da dođemo do nekog proseka. Dali su rok vladi od dve nedelje da ispuni potpisano u protokolu pre godinu dana, da početna plata nastavnika bude jednaka prosečnoj zaradi u Republici Srbiji. Ako se to ne bude desilo, nas očekuje 16. septembra jedan kolektivni, veliki, masovni protest po gradovima i to će biti prilika da mi još jednom upozorimo vladu Republike Srbije. Ako i tada ostanu nemi, poručuju sindikatima sledi buran oktobar. I sve deluje kao deja vu. Iz godine u godinu slične poruke i isti problemi u obrazovnom sistemu. Nezadovoljni nastavnici, manjak pedagoga i psihologa i nedovoljna edukacija o prevenciji nasilja. Novina ipak ima, ali je pitanje šta će promeniti. Kraći raspust, stroža pravila oblačenja, smanjen maksimalan broj učenika po odeljenju sa 30 na 28 i nacionalne čitanke. Srećna nova školska godina. Ana Zulbehari, Televizija Nova.